Danas je nastavljena vakcinacija građana Sremske Mitrovice na vakcinalnim punktovima. Danas u Hali Pinki radi 5 punktova. Do sada ukupno je vakcinisano 20.659 lica, a sa drugom dozom vakcinisano je 14.622. Trenutno u Hali Pinki je vakcinisano prvom dozom 170 građana, a revakcinisano 255. Danas se vakcinišu ljudi sa Pfizer vakcinom, Sinopharm i AstraZenecom, a revakcina je Pfizer i Sputnik V. Dolaze nam danas i razdravstveni radnici iz Republike Srpske, njih ukupno oko 350 treba dođe danas u toku dana. Da li ima nekih organizovanih vakcinacija? Organizovanih za sada nema, ali biće, treba da nam se, radne organizacije iz Sremske Mitrovice su najavili, pa ćemo vidjeti u narednom periodu. Anđela Raković, treća godina srednje tehničke škole Nikola Tesla u Sremskoj Mitrovici. Volonter sam Kancelarije za mlade već skoro 2 godine, od čega sam godinu dana uključena u borbu protiv suzbijanja koronavirusa. Ovde u poslovnom sportskom centru Pinki volontiram već punih mesec dana i pomažem pri nemedicinskim aktivnostima. U školu i volontiranju uspevam dobro da organizujem, jer je posebno sada jer je u toku online nastava, a i organizacija je u našem gradu na veoma visokom nivou. Svih mjesec dana si ovdje, bez jednog dana odmora. Tako je. Nije mi naporno jer stvarno smo super organizovani i uspevam da se odmorim i da pomognem i sve.